ima dve scene koje su zapravo, prva scena je zaplet. Ali interesantno je što je i tu između ostalog čini mi se više nego ovde gde je Cvijeta pomenula taj neki socijalni moment i meni je uvijek bilo radeći ovo u glavi, bila mi je ta misao šta je zapravo pre toga, taj unutrašnji život tog čoveka, šta ga je zapravo nateralo da dođe tu, da kaže to što želi da kaže. I ima još jedna stvar koja je možda naše učitavanje Unušića, svesno Egonovo naravno, a to je ta politika, to je ta stranka koja se pominje. I ono što je meni značajno kao jedan dodatni sloj u ovom liku, a ima ih dosta, bar sam se ja trudio da ih ima dosta, i siguran sam da ih ima dosta, zato što ste rekli i pomenuli ste i tragediju i komiku, a to je taj neki ponos, to je nešto što je njemu jedino ostalo, a to je opozicioni ponos koji je spreman da baci, ali ga uvek potencira. I potencira ga, jer nema ništa drugo, kao ostaje mu jedino ljudsko dostojanstvo je opozicioni ponos i on to želi kao najveće poverenje da kaže, znate gospođe, ja sam u dubini duše sam opozicionar. Mislim, možda ovako ne izgledam, ali u dubini duše sam ja opozicionar. To je moje uverenje, znate. Ko ne zna, i ja želim da vi to, ja želim da uđem u tu vašu stranku, ali samo da znate, ja ću i dalje biti opozicionar. Ta kontradiktornost, kad se stvori u jednom čoveku, onda siguran sam da izađe to što izađe, a opet onda tragedija kad se desi to što se desi, i tek onda ponor u tome dokle čovek ide u poniženju, zapravo da bi sačuvao ono malo života i ono malo iza crte, što si rekla, kamoli ono što je hteo ispred. Tako da svega ima u te dve scene.